Zvezda domaće narodne muzike Šaban Šaulić 8. juna ispred Doma kulture u Ubu održao veliki solistički koncert. Manifestacija je održana pod pokroviteljstvom opštine Ub i ustanove za kulturu i sport. Gradski trg i okolne ulice bile su prepune ljudi koji su dva sata uživali u hitovima kralja narodne muzike. Ja nisam ni sumnjao da će biti dosta sveta, s obzirom da sam ja možda pre 30, a možda i kusur godina bio zadnji put na Ubu ili u Ubu, kako god hoćete. Tako da smo se, poželjeli malo, oni mene, ja njih, i onda je to, neki spoj davnašnji. Pa ja se nadam da će to biti sve okej i da će biti prezadovoljni svi oni koji su došli. Svoj posao veoma volim, otkrio je Šaban. Ja sebe dajem maksimalno, pa bilo gde da sam. Da li je to, šta znam, sportska neka dvorana ili je to neka ustanova gde recimo folkoteka, diskoteka, pa i kafana u krajnjoj liniji, što da ne, odatle smo svi počeli. Tako da ja uglavnom sebe dajem, pa sad da li to bili oni visoki funkcioneri ili normalan svet, tako da je to za mene sasvim svejedno. Jeste da malo godi kad je to ekskluzivni recimo objekat kao što je Sava centar. Ali dobro, i ovo je lepo, i ovo je lepo. Jeste da sam ređe pevao po tim trgovima, bilo je nekoliko, ali boga mi, mogu svakog da se ponosob setim. Mislim da je bilo jednom prilikom u Jagodini, jednom prilikom u Kruševcu i ne znam, još negde. I dobro, normalno večeras na Ubu. Pesme za koncert uglavnom sam bira, navodi Šaulić. Pa teško je odabrati kad stotinama hitova, ali dobro, ja uglavnom gledam da pogodim ono što masa u principu ono malo bolje zna, tako da mogu da ih nagovorim da mi prave društvo i da pevaju sa mnom zajedno. Ovo je veliki spektakl upotpunjen je i besplatnim pivom u kom je većina uživala, a ceo događaj organizovan je zahvaljujući predsjedniku opštine UB. Pa jeste, mi smo rekli da ćemo da se trudimo da i taj neki kulturni aspekt bude na jednom vrhunskom nivou, a Šaban Šaulić jeste za one koji vole tu vrstu muzike veliko ime, čovjek koji je apsolutno prepoznatljiv, ne bih rekao samo u Srbiji, ne bih rekao čak na teritoriji one bivše države u kojoj smo živjeli, već i šire od toga, i siguran sam da će veliki broj ljudi, ne samo iz Uba, nego iz okruženja, da večeras dođe i da će to biti možda jedna od rekordnih poseta koje smo ovde imali, tako da Ubljani zaslužuju da i oni mogu da pogledaju besplatno neki dobar koncert u svojoj opštini, da to ne bude privilegija samo nekih drugih opština, pogotovo što smo se mi dogovorili da ovo bude jedan poklon koncert, tako da ja se nadam jednoj dobroj, lepoj zabavi za sve one koji vole ovu vrstu muzike i siguran sam da će tako biti. 27. jula od 21 čas u Ubu će gostovati Miroslav Ilić, jer Ubljani zaslužuju da ih posećuju velika imena, dodao je Glišić. Vidjet ćemo još nekog iz tog pop-rock žanra, razmišljamo šta bi to moglo da bude najinteresantnije Ubljanima, da ne bude da neko od nas favorizuje muziku koju sluša, pa ćemo verovatno sprovesti jednu svojevrsnu anketu, vidjet ćemo da li to baš na sajtu opštine ili na sajtu naše kancelarije za mlade, odnosno na profilu kancelarije za mlade, jednu anketu da ljudi kažu šta žele, pa ćemo se mi potruditi da vidimo da li to možemo da obezbedimo, jer imamo jedan stav da za ovakve manifestacije ne želimo da trošimo novac iz budžeta, nećemo ga ni u buduće raditi. Trudimo se da nekim dobrim odnosom, a ja tako kažem narodski raznoraznim vezama, obezbedimo da to bude ili poklon ili neku donaciju koja bi to finansijski pokrila, tako da ćemo vidjeti za upsko letnje večeri sa aspekta narodne muzike Miroslav Ilić, sa aspekta neke pop rock muzike za one koji vole jednu takvu vrstu muzike da slušaju, narednih možda desetak dana ćemo se odlučiti pa ćemo vidjeti da li možemo da obezbedimo nekog ko bi za slušaoce tog žanra mogao da dođe ovdje da napravi jedan dobar koncert. A za one malo mlađe koji ne znaju Šabana Šaulića, rođen je 6. maja 1951. godine u Šapcu. Šaulić živi i radi u Beogradu sa svojom suprugom Gordanom, ima troje dece, Sanelu, Ildu i Mihajla. Omiljeni hobi su mu pecanje, u svojoj vikendici u Krčedinu i naravno fudbal.
Prvi album Šabana Šaulića je izašao 1969. godine kada je imao 18 godina. Do 1976. godine autor njegovih pesama je bio Buca Jovanović, a od te godine sve svoje hitove pisao je lično. Godine 1985. napisao je pesmu Gordana koju je posvetio svojoj ženi. Pesme Dođi da ostanemo zajedno i Dva goluba bela smatraju se jednim od najboljih ikad otpevanih narodnih pesama. Osim ovih pesama, veliki hitovi Šabana Šaulića su bili i Uvenuće narcis beli, Sine, Danima te čekam, Snežana, Odlaziš, odlaziš, Pozno bih te među 1000 žena i druge. A prva pesma Šabana Šaulića, Dajte mi utjehu, i dan danas je vrlo rado slušana. Još ovu noć za njene oči, još ovu noć za njeno lice, hej sviraču, štimaj žice. Ide vaš svi! Kom gitara. Hey, yes! Svaka čast, vama najljepše. Crno moja malena, od anđela stvorena, volim tvoja oka dva. Crno moja malena, crno moja malena, od anđela stvorena, volim tvoja oka dva. Crno moja malena. Još ovu noć za njene oči, još ovu noć za njeno lice, hej sviraču, štimaj žice. Su mnoge kroz moj život prošle, ali ti si bila jedina i prava. Umoran sam ljubavi i meni se spava. Otvori mi. Moga srca, otvori mi svoja vrata. Odlaziš, odlaziš, ručiš mi sne. U srcu mom je bolna praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sne. Ostavi mi Sina. Ma ima pravda.
ti nemaš koga. Ma ima pravde, koliko toliko, sa mnom je neko, a s tobom niko. Nekada zbog nje bio sam pijan. Nekada zbog nje kukalo, lupalo i sa čašom drugovo. Cigani me svi poznaju, bio sam pijan. Mama.